Dobro jutro svim gledalcima, veliki pozdrav Bilju i tebi. Naravno, nastavljamo priču o pirotskoj peglanoj kobasici i ovo je uvod u ono što nas očekuje narednih dana, tačnije ovog vikenda, a to je sajam pirotske peglane kobasice. Čini se da se i posetioci raduju sajmu, ali kao što moji današnji sagovornici kažu, i oni se raduju, tačnije proizvođači. Mi se nalazimo u jednoj radionici u Barije Čifliku. Ovdje trenutno nema aktivnosti, zato sam ja u jakni, s obzirom da je peglana spremljena, sve to je lepo napakovano i pripremljeno za ono što i same proizvođače, a negdje i nas očekuje ovog vikenda. Veliko zadovoljstvo da ovog jutra pozdravim Ivana Jovanovića i Ljubišu Đorića, ekipa profesorska, tako. Dobro jutro, jeste malo hladno, ali nekako toplo oko srca, sve ste pripremili za ono što vas očekuje već za koji dan. Dobro jutro i vama, drago mi je da ste došli, da nas posetite, mi smo jedna mlada ekipa. Radujemo se sajmu peglane kobasice. Prošle godine smo prvi put učestvovali, pa nismo znali šta nas očekuje. Pa je bilo, bili su saveti, bili su pripreme, ali sada smo već, da kažem, malo iskusnije ekipa, pa već to ide brže i pripremili smo se na vreme. Koliko ste pripremili, da kažemo, kilograma i postoji li neka, da kažemo, taktika u pripremi pred sajem? Jer ono što ste vi meni pred ovo uključenje rekli jeste da se ovo radi zato što volite se družite, zato što volite da se srećete sa prijateljima, jer sajmovi jesu, u stvari, služe za to, za neke susrete, za obnavljanje prijateljstava, a krajnji cilj ne mora da bude ni nagrada, ni pobeda, ni medalje, jel tako? Tako je, tako je. Pripremili smo jednu količinu koju pripremamo unazad nekoliko godina, nekih 150 kilograma gotovog proizvoda. Zajedno smo, imamo veliki krug prijatelja. Znate kako, kad pravimo peglanu kobasicu, to je proces od nekoliko dana, pa je tu pomoć naših drugara, pa se priprema meso, pa sama obrada, pa da probamo kakav je proizvod, pa se ta kobasica pegla svakog drugog dana, svakog dana, zavisi od vremena, i onda je suština druženje, posjećivanje. Ove godine smo podelili kobasice zbog puta, prošle godine su bile ovde na jednom mestu, pa smo dolazili. I mislim da je to cela poenta, druženje, barem kod nas. Ali ovde imate zaista fantastične uslove da se družite. Pretpostavljam da je leti posebno zanimljivo. Ovde imate letnjikovac, pa onako, kad bude pretoplo u gradu, Ljubiša, onda je ovde zaista zadovoljstvo da se ljudi okupe i da se druže, a to je Ivan malo čas napomenuo. Druženje negde jeste suština. Da, da, Ivan je mlada osoba, vrlo perspektivna, volim da čujem, i dosta toga sam u stvari od njega naučio, jer ove mlađe generacije imaju fantastične ideje, a ja kao malo stariji volim da čujem tako nešto. A ne zaostajete, morate priznati. Ne, da vam posla ne dajemo se. I, kažem, atmosfera ovamo prilično lepa, radionica je izuzetno dobro urađena, tako da imamo uslove za rad. Tako da nama sad ne predstavlja da pravimo veću količinu peglanih kobasica. A drugari su ti koji su glavni. Mi smo se tako i upoznali preko jednog našeg prijatelja, ja ću da ga pomenem, vatrogasac Željko Spasić, koji je, mi kobasice radimo po njegovoj recepturi, još od pre 15 godina kad sam ja počeo da radim, i nešto smo naše dodali malo, tako da svako voli da nešto svoje unese. Ja kad razgovaram sa prijateljima vidim da svako na neki način malo sujetan i krije svoju recepturu, ali to je sve stvar ukusa. Da, to ste napomenuli. Postoji negde precizna receptura kada je peglana kobasica u pitanju? Zna se koje meso ide, zna se šta od začina ide, u stvari sve je u nekakvim finesama. Pretpostavljam da vi tako negde, ajde da malo, da kažemo, negde žargonski štelujete prema svom ukusu. Neko voli da to malo bude ljutkasto, neko ne. Je li tako i kod vas? Malo potrebe tržišta, malo naše, više naše potrebe. Otprilike smo definisali naš sastojak, sviđa se Ljubiši, sviđa se meni, sviđa se našim ukućanima, i svake godine pomalo, ajmo da promenimo malo ljutinu, ajmo malo neki drugi začin, ali otprilike je to tako da imamo naš proizvod, imamo našu recepturu, nećemo da menjamo, i nama se sviđa. Sviđa se našim prijateljima, sviđa se sa svima koje smo razgovarali, pitali, tako da nećemo da menjamo recepturu.
Znači, spremni ste za sajam. Ono što je važno napomenuti je da je sajam već jedno od obeležja Pirota. Malo čas ste pred uključenje rekli, više se radujete sajmu nego novoj godini, je li tako? Nove godine, a Srpsku novu godinu više i ne spominjem kao, ne znam, stvarno, evo, pričamo, tu smo, kako ćemo, šta ćemo, kako ćemo da se prezentujemo na sajmu, a nova godina ko nova godina. Iće, piće, sutra dan mamuru boli glava, a ovo je malo lepše, prikladnije i, ne znam, znači i za Pirot i za nas kao grad i kao mesto, ne znam, sve je predodređeno našem sajmu. Koliko su se organizatori potrudili, evo, učestvujete nekoliko godina zajedno kao ekipa, ali da spomenemo i trećeg člana, tako imate i trećeg člana? Treći član je trenutno je ovo sprečen, nije mogao sa nama da učestvuje ove godine, ali tako je i nastao naziv profesorska peglana kobasica, jer mi smo profesori, pa ajmo i mi da prikažemo neku drugu aktivnost, da ne bude samo to su učitelji, oni samo znaju da predaju i da uče decu, znamo mi mnogo šta znači, da radimo. Znači, za peglanu ne treba da imate fakultet, može, a nije neophodno, ali tako, ali može, dobrodošlo je. Pa iskreno da kažem, ja se radujem ovaj, iz više razloga, a evo i sad su neki naši prijatelji najavili dolazak u Pirot, posle 10 godina neki dolaze neki prijatelji iz Sjenice, iz Novog Sada, čak sam čuo i švajcarski, će doći jedan naš prijatelj, tako. Baš sam zadovoljan ako je ovaj sajam uticao na to da se ljudi malo vrate, da se družimo na neki način. A s jedne strane i grad vidi vajdo, ako ćemo iskreno, znači i prodavnice i dolazak Bugara i dolazak ljudi sa strane iz drugih gradova, tako da živne grad, moram da priznam da živne. Pa jeste sve uzročno posledično vezano, ali tako i tako treba da bude, jasne, sajmovi jasne. Upravo zato služe. Jeste zadovoljni onim što negde organizatori uvijek ponude? Treba zadržati suštinu, ali bitno je ponuditi nešto novo, nešto malo da bude svežije, drugačije. Da. Evo ja mogu da kažem, znači, pošto malo više učestvujem i interesovalo me to, dopada mi se organizacija iz više razloga, zato što su i prošle i preprošle godine već uveli to da mora da se tačno i jasno zna šta treba da se radi. I velika je selekcija, dobra je kontrola, tako da više nema loših proizvoda. Ivane. Naravno i ljudi koji su uključeni u samu organizaciju sajma su iskusni, to su sve dobri ljudi, znamo se iz Pirota, družimo se, tako da mislim da tu nema greške, eventualno neka kao ne sugestija, ali trebalo bi otprilike većina izlagača ne da se nagradi, ali da ima neki prigodan poklon, jer ipak sajam je tu zbog izlagača, zbog ljudi, ulaže se napor, ulažu se sredstva da se sve to odradi, ali stvarno nemam nikakve zamjerke za organizatore, želim da tako nastave i u budućnosti i da se i još više trude i da uspeju kao svake godine. Hvala vam na ovom razgovoru, mnogo uspeha na sajmu, rekli ste sami, nije loše dobiti nagradu, ali druženje je primarno, lepo se provedite, naravno mi ćemo biti na licu mesta da sve to sabeležimo. Hvala i vama. Hvala i vama, nadamo da se vidimo. Nadamo se da se vidimo, doći ćete da procenite, da vidite šta smo to uradili. Ja nisam neki ekspert za peglanu, ali probat ću tamo posla. Imate ekipu koja može da proba. Da, naravno. Hvala još jednom i mnogo uspeha. Čuli ste, poštovani gledalci, nekako ono što jeste suština upravo učešća na sajmovima, jeste druženje, eto, negdje ćemo rekapitulirati ovaj razgovor, za koji dan sajam Pirotske peglane kobasice. Naravno, mi sad idemo na jednu toplu šolju čaja, ja mislim da bi to bilo najidealnije posle ovog uključenja, jer smo se malo smrzli, ali bilo nam je veliko zadovoljstvo što smo bili upravo ovde u Bari Čifliku i predstavili vam ekipu Profesorska studio.